Jede jabuke budala što sam bacio oko višnje. Ma nisi gladan, neko si proždrljiv. Da, nije gladan, on je proždrljiv. Jede jabuke što sam pravio pitu s jabukama i ogulio to i bacio. Keretinu jedna lava. Smokve, jabuke, sve jedeš. A, Džuksi? Džukson? Jedeš jabuke, a? Lepo ti to trebiš, jel da? Lepo ti ide, a? Ajde, jedi. Jedeš jabuke, konjino jedna. Mrki, jesu dobre? Budaletine kereće, jabuke jedeš. Pa ti bi beton pojeo izgleda. Frki, ispašće da si gladan. Džukson, jedi, dobre su, zdrave su jabuke za zube. Magare jedno, kereće, naš, jedi. Jedeš.